Ćao svima, tema današnjeg videa jeste kako poboljšati slušanje u komunikaciji i zašto je to važno. A slušanje u komunikaciji je jedna od najvažnijih strategija da unapredimo našu komunikaciju i ljudi najčešće pogrešno misle da ako više pričaju da će komunikacija biti bolja, svedoci smo da to nije tako i zato je potrebno da naučimo što bolje da slušamo. Šta je važno kod slušanja? Važno je da imamo fokus, da smo tu, da smo prisutni. Nasuprot onome kada slušamo, klimamo glavom, a naše misli su negde drugo, to sagovornici vrlo lako primete. Druga važna stvar jeste da nemamo te ometače kao što su mobilni telefon, laptop, gledamo TV, gledamo prolaznike, dakle naša pažnja je usmerena na našeg sagovornika. Treća važna stvar jeste, ukoliko nešto ne razumemo, tražimo pojašnjenje ako nam nije jasan neki pojam. I naravno, veoma važno je da slušamo ono što nije izrečeno, dakle, ukoliko nam se učini da naš sagovornik vezano za neku temu ima još nešto da kaže, a to vidimo po neverbalnoj komunikaciji, po grimasama koje pravi, onda tražimo dodatna pojašnjenja.